odmah u startu, 5 poena. Ali da imam ručku za koju mogu se čvrsto uhvatim. Nema više držanja zubima za etar. Prošle sedmice smo testirali Opel Grandland sa 1.5 dizel motorom, a Lidija je rekla, ajde nešto da uradimo novo. Ajde da ga uporedimo sa njegovim bratskim modelom, ali u baznoj verziji sa baznim 1.3 litarskim motorom, a na haubi je znak Peugeot, broj 3008. Lidija, kao i svaka žena, za početak da daš svoju presudu što se tiče spoljnog dizajna, izgleda, atraktivnosti i svega. Tvoj predlog je jednoglasno odbijen, zato što opet vodi u one kliše, žene su zadužene samo za spoljašnji izgled i tako dalje, držim se dok one voze. Menjamo. Mi se u ovom testu delimo na tim Peugeot i tebi pripada izbor demokratski tim Opel. Dobro, kako sam ja tim Opel, ja bih ovo mogao nazvati timom bavarska kobasica i pivo, a ti si? Naravno da sam ja tim vino i sir. Vino i sir, dobro. Aj ovako, vino i sir, da vas čujem, da nam objasnite kako vidite spoljni dizajn ova dva automobila koje danas testiram. Pre svega ću da objasnim zbog čega sam ja tim Peugeot. Kao neko ko se vozio od detinjstva u Peugeotu, još od 204, meni nekako u mom DNK i ja sam oblikovana kao fan Peugeota. A ovo je naš tim, bavarska kobasica i pivo. U DNK je ušao Moskvić, pa kasnije Lada. Tek toliko da vidimo gde su naše automobilske osnove. A ima li boljeg automobila od Moskvića? Znate i sami odgovor. Imam dodatak na to. U mom najranijem detinjstvu bila je borba između mog oca koji je vozio Peugeot i dede koji je vozio Opel Rekord. Ja sam stvarno nevolji što se tiče ovog testa sad. Vidi se, bili ste siromašna porodica. Nisi nam odgovorila na prvo pitanje. Spoljni dizajn poredi od automobila. Peugeot 3008 je jedan gradski SUV. I to je zaista ubedljivo čim ga vidiš, to je ona dizajnerska poruka čuvenih francuskih Peugeotovih dizajnera, neprikosnovena. Meni se dopada, naročito ovaj zadnji deo, onako nekako seksi zadnjice, koja asocira na to da se ovaj auto vozi pre svega po gradu, ali ima neki šmek. Pa ja bih ga pre možda nazvao građanski model i građanski dizajn s obzirom na njegovu dužinu od 4,47 metara i opšte same karakteristike pripada C segmentu. Nije samo gradski automobil, ume on dobro i da potegne i na duge etape. Ono što mogu ja da kažem što se dizajna tiče, složio bi se s tom da je mnogo nekako dinamičniji, da je mnogo na kraju krajeva lepše. Međutim, Opel ima jednu ozbiljnu liniju dizajna koja se dopada malo tradicionalnijim kupcima, među kojima sam ja. Tako da, ajde da kažem, ukusima se ne diskutuje i da tu svako može u svom oku da vidi neku lepotu između ova dva automobila. Što tiče boje, ova plava ili ova narandžasta? Narandžasta, ne mogu ni da komentarišem, ali ajde, sad nebitna je boja. Dakle, plava odnosi pobedu. S obzirom da poredimo dva automobila sa potpuno različitim agregatima, a oni su potpuno isti što se tiče svoje konstrukcije, i, ajde, uslovno rečeno kažem, potpuno su isti što se tiče komfora i same unutrašnjosti u teoretskom smislu. Da vas čujem, vino i sir, šta vi komentarišete na osnovu samog dizajna interijera? Prva karakteristika ovog Peugeota je, nažalost, ta da je zadnje sedište malo neudobno. To moram da nekako priznam, iako je ovo porodični auto i to me čudi šta se tu desilo. Ali, za razliku od toga, prednje vozačko sedište mi je mnogo udobnije u Peugeotu nego u Opelu. Iako znam da je poseban tim stručnjaka dizajnirao nova sedišta u Opelu i tako dalje, meni je i dalje Peugeot nekako sinonim za udobnost. Tu bi se složio sa tobom. Sedišta su mnogo mekša, samo gibljenje u Peugeotu je mnogo mekše, nekako svilenije. Međutim, ono što moram da primetim i to je da je Opel Grandland mnogo upravljiviji, mnogo dinamičniji, mnogo bolje se ponaša u krivinama,
kod Peugeota je to onako francuski. A la la, može ne biti, se. Ne more, ne. Snažno se ne slaže. Snažno se ne slaže. Naravno, on će ući u krivinu ako smanjiš brzinu. Ovo nije fair. Zeleno je. Šalo na stranu, da se vratimo nazad. Zaista su ta sedišta u Opelu iznenađujuće tvrda. Međutim, vozio sam ga i na duže etape, nisam osetio nekakav zamor, tako da zaista bi se složio s tobom da su to stručnjaci, naučnici, inženjeri, lekari ipak to napravili da bude prikladno novom dobu koje dolazi. Mekana sedišta su davno već otišla u istoriju. Da, ono što je meni, recimo, kod ovog Peugeota vrlo, vrlo, vrlo zanimljivo, a to je i dalje ovaj kokpit koji je orijentisan prema vozaču, ja to jako volim, inače, i toliko je ubedljiv u odnosu na onaj Opel, da je to zaista baš dobra priča. Jedino, onaj ko želi ovaj da kupi auto, predlažem da ga provoza zbog podešavanja volana, on hoće nekada da zakloni tablu sa instrumenti. Od onog da ima puno klavir laka, preko toga da je sve kod njega tradicionalno postavljeno od same instrumentable, preko monitora i infotainmenta, sve je tu onako nekako prava ona nemačka škola. Francuzi su, iako pripadaju istoj kući, ovde razigrali to vrlo interesantno, možda malo manje pregledno, ali sve je to tu uz nekakav izvanredan šmek, što je možda za vlasnika automobila danas i najvažnije, bar sam ja takav, meni je, ljudi moji, najbitnije kako se ja osjećam u automobilu, kako je on prilagođen meni, kako sam se ja prilagodio njemu, a ne da li je lep onom koga gleda s polja. Jedan dodatak ovoj tvojoj tezi je i to da je u Peugeotu sve instrumenti i uopšte sve komande su vrlo intuitivni. Šta to znači? Da čim sednem u njega, svi instrumenti su mi logični i ne moram da trošim ni malo vremena da im se prilagođavam. To se slažem, ali uslovno rečeno, pošto ja ovde pola ne vidim na ovom klaviru, tako da možda kad bi to bio moj automobil, posle jednog godina dana bi naučio šta je šta. Dioptri da menjam. Idemo sad na ono što je možda i najveća caka ovog našeg testa, a to je razlika u motorizaciji. Imamo najskuplju motorizaciju Opelu Grandland, to je, a ja kažem, možda već prevaziđen, ali potpuno novi turbodizel od 1,5 litara i 130 konjskih snaga, sa 300 Nm obrtnog momenta i imamo njegov pandan u najslabijoj benzinskoj varijanti od 1,2 litre sa 3 cilindra sa takođe 130 konjskih snaga i nešto malo manje obrtnog momenta 230 Nm. Lidija, kakav je tvoj osjećaj ove, ajde da kažem, uslovno rečeno teže dizel mašine i ovog laganog benzinca koji nude istu snagu? Reći ćeš da sam pristrasna, ali lakše vozim Peugeot nego Opel. Opel je nekako preozbiljan. Čini mi se kao da mu nedostaje opterećenje težine na zadnjem delu. Kao da je previše lagan. Tu si potpuno u pravu, iako su potpuno konstrukcijski isti automobili, Peugeot 3008 je bar po fabričkim podacima nekih 110 do 120 kg lakši, upravo je to ta razlika, verovatno, i u balansu. Vidite šta je ženska ruka, kako ona to fino oseti te razlike u balansima. A možda i do saputnika? E, vidite ovako, težina automobila je stvarno relativan pojam, što ovde svi proizvođači kažu, zajedno sa vozačem je ta težina. E sad, ima vozača raznih. Tako da, zaista, kako sam malo čas rekao, težina je relativan pojam, ali mnogo je važnije kako je to sve raspoređeno. Lidija, imam ideju. Mm-hmm. Mogla si ti mene lepo staviti u gepek tamo, ono gradu. I onda bi sve to bilo. E, to bi onda bio jedan optimalan test. Da. A u gepek bi, boga mi, stao, pošto ima 504 litre zapremine, isto kao što ima i Peugeot. Podržao bih te, iako je 3 cilindra, iako je sa manje obrtnog momenta, nekako lakše se vrti ovaj benzinac, lakše postiže tu brzinu, a ono što me posebno zapanjilo, a to treba zahvaliti turbo punjaču, na onim srednjim brzinama prilikom preticanja ovaj benzinski Peugeot nekako startniji, međutim, ima i jednu veliku manu, a to je da troši nešto više goriva. Naša prosečna potrošnja je bila tu između 8 i 9 litara, dok je kod ovog dizela u Opelu potrošnja
između 6,5 i 6,7 litara u proseku. Lidija, imaš li komentar kako su agregati, s obzirom da su potpuno različiti, usaglašeni sa automatskim menjačem? Oduševljena sam ovim novim osmostepenim automatskim menjačem u Peugeotu. Obzirom da je ovo sličan motor kao i onaj u Nissan Qashqai, a ne mogu da se uporede u korist Peugeota, očigledno da je taj menjač superioran dodatak koji je od ovog auta napravio vrlo vožljiv, elastičan, a i ostavio Qashqai daleko iza sebe. Pa čak i performantan automobil. Isto tako, taj osmostepeni automatski menjač je izvanredno usaglašen u dizelu, tako da ta kombinacija menjačkih odnosa i samog motora i jednom i drugom automobilu su usaglašeni do perfekcije. Da dodam da iako je ovaj motor, recimo, nejaki Uroš, pa možemo ga nazvati, jel kad kažeš tri cilindra, da? Da, ali nekako je ovaj menjač to sve lepo ispeglao. I na samom kraju ono što vjerojatno već znate, a nije loše i ponoviti, Opel Grandland na našem tržištu startuje sa nekih 30.000 eura. Ovaj testirani košta oko 43.000 eura, dok je Peugeot sa benzinskim motorom nekih 3.000 do 3.500 eura jeftiniji. Molio bih kolege iz tima Sir i Vino da donesu završnu presudu između ova dva automobila. Vrlo mi je interesantno kako je kompanija PSA, Peugeot Citroen, u momentu kada je progutala Opel, uspela da napravi, odnosno da očuva tako dva različita karaktera između svog brenda Peugeot i novog brenda. Dakle, moja presuda naravno da ide u korist Peugeota. Ja volim Peugeot i oduvek sam ga volela. Opel mi je uvek bio, hteo bih da budem, ali nisam. Međutim, zanimljivo je kako on evoluira u ovoj Stellantis grupaciji sada. Da, pa to smo rekli i u testu, pošto više nema narodnog automobila i Opel je napravio automobil kojim se približio ukus onog kupca koji to može da plati. Tim bavarska kobasica i pivo bi ipak prednost, naravno, dao Opelu. Ne samo što je tradicionalniji, već što Opel ima tradiciju na ovom tržištu, što će sigurno postići mnogo bolju cenu u drugoj prodaji, tako da praktično tu gde smo sa Peugeotom dobili nižom cenom, na kraju ćemo izgubiti. U Peugeotu smo dobili veću udobnost, kod Opela dobijemo onu pravu mušku čvrstinu. I zapravo, evo, moj zaključak bi bio da treba probati jedan i drugi automobil i odabrati onaj koji odgovara vašim afinitetima. Ukoliko želite udoban, prefinjen automobil koji je tih koji se lepo vozi, to je svakako Peugeot 3008. Ako želite automobil u ovoj klasi koji je izuzetno dinamičan, koji je ekonomičan, koji se vozi kao, recimo, običan automobil, a ne SUV, onda je to svakako Opel Grandland. Što bi rekli, probajte, pa odlučite. Ne, obično se vozi Peugeot, a ne Opel Grandland. Jasno vam mislim. Vidimo se.